Evo sad čekat ćemo 8 sati. Ja ni ne znam kako ovo baš funkcioniše. Ovo je moj prvi... O, čao! Treba da se naučim da pričam sama sa sobom ovdje u kameru. Malo je čudno. Ja vam želim svima Božji blagoslov, želim da se Isus obilno, ja ne mogu sad da ispratim sve komentare i da pričam, želim da se Isus proslavi u vašem životu obilno. Večerašnja tema bi bila paganizam i uskrs. Ja se nadam da ću se ja držati, ja sam sebi tu upisala čisto da imam neki koncept kako ću pričati, zato što ne vjerujem da ću biti skoncentrisana ovo je ipak moj prvi live, samo da uključim, eto. Ok, ne znam šta se dešava. Ja ništa ne znam na ovom live-u, ali nema veze. Mislim da bismo mogli početi. Znači, želim da vas blagoslovim, želim da blagoslovim prijatelje, neprijatelje, da zamolim Gospoda da se proslavi u ovome što ću ja pričati, da on govori iz mene. Ja ne znam zašto mi ljudi stalno šalju kamere, ne znam kako to da ugasim. Da se on proslavi kroz ono što ću ja govoriti, da ne govorim od svog tela, nego od Božje mudrosti. I želim da blagoslovim sve i prijatelji i neprijatelji. I evo, ja bih počela sa ovom temom. Nisam baš nacentrirala ovo paganizam i uskrs, ali nema veze. Knjiga Propovednika 1.9 kaže ništa novo pod suncem i to vam je jedan šablon ili pattern koji se ponavlja kroz celu ljudsku istoriju. Sotona imitira sve što je od Boga, ne bi li zaveo ljude, obmanuo i skrenuo ih sa puta i naravno odvukao u pakao. On slavu koja je namenjena Bogu želi za sebe. U Isaiji 42. glava 8. stih kaže ja sam ljubomorni Bog i svoje slave ne dam nikom. I to kaže sam Bog, Božja reč. Znači on je ljubomorni Bog i svoje slave ne da nikom. Međutim, mi često kroz religiju radimo drugačije smo naučeni i ljudi misle da slave Boga, ali kroz određene običaje, tradicije u stvari proslavljaju đavola ne znajući. U Osiji ili Hošeji, 4. glava 6. stih, Bog kaže moj narod umire zato što nema znanje. Ako si odbacio znanje, odbacit ću ja tebe. Znači, nismo u srednjem veku, ljudi, Bibliju možete imati online, uzmite, čitajte, nemate izgovor zašto ne poznajete neke duhovne stvari. Barem danas svako priča o Bogu, znači uzmi, čitaj. Da li ste se vi kad pitali šta radi, ja nisam stavila snimanje, čekajte. Dobro. Da li ste se vi ikad pitali šta rade jaje i zečevi u priči o tome da je Isus uskrsao, da je Isus pobedio smrt, da je Isus platio naše grehe na krstu, znači svojevoljno, njega niko nije naterao, on je dobrovoljno otišao i položio život za mene i za tebe. I kakve veze zečevi i jaja imaju sa tim? Meni to, ja se sjećam kao mala da sam se pitala, ok, zašto, kao nema veze, ali nije mi bilo logično. I gledaj sad, nigde u Bibliji, nigde se ne spominje farbanje jaja i ne spominje se, pogotovo nekakvi zečevi. Mi ovdje ne pričamo o tradiciji i običajima, zato što oni sad ovdje nisu bitni. Jer ti kad staneš pred Boga, neće tebe Bog pitati po običajima tvog naroda. Ček, stani, ti si iz Meksika? Ajde te pitam, gdje su oni meksički običaji? Sad ću te pitati po njima, znači po zakonima tvoje države. Ili ti si Srbin? Pa čekaj, po srpskim običajima da te pitam. Znači tradicija, šta ti ono beše pop rekao? Neće te Bog to pitati. Bog će ti suditi na osnovu Božje reči. Znači Božja reč, Božji zakon je iznad svakog ljudskog zakona, iza svake tradicije, svakog žitija, svakog običaja, svega što ti pop rekao ili bilo koji drugi čovek. Zato treba da poznaš Božju reč.
Znači, mi podnosimo Bogu račun i to je jako bitno da znate. I da se vratimo na jaje iz zečeve. Ja se sjećam da sam ja kao prva, kao mala, ja ne znam šta se dešava sa ovim. Ja se sjećam da sam kao mala, ja jako uživala u svemu tome. Ja sam, mislim, kod nas u kući je ulaz od kuće i 2 magnolije su cvetale, pravile su kao neku pergolu. I uvijek su me ti cvetovi magnolije podsjećali na Uskrs. I mislim, ne može to da ne bude lepo zato što ti sa drugarima ideš tamo, smaraš komšije, tražiš im jaja, dobiješ neke slatkiše, posle se prežderete od tih jaja, ne poželiš da pojedeš jaje naredne godine do narednog Uskrsa, ali hoću reći da su to sve lepe uspomene. Ali gledaj, Sotona jako dobro zna kako da se ušunje u tvoj život. On zna kako da ti donese propast u lepom celofanu. Imaš tamo, u Bibliji piše da je Sotona otac prevare i laži. On ti neće doći smrdljivi gadan, on će ti doći kao prevara. Isto piše u 2. Korinćanima da se sam Sotona pretvara kao anđeo svetlosti. Znači, kad vidiš anđela svetlosti, to može da bude Sotona. Tako da nemoj verovati svom razumu. Piše u Bibliji da se ne oslanješ na svoj... Evo ga, Mihajlo, nek te Gospod blagoslovi. Znači, nemoj se oslanjati na tvoj razum, nego na Božju reč. I čekaj, sad da ispratim gde sam došla. Miks hrišćanstva i paganizma se dešava za vreme rimskog cara Konstantina, koji je izdao, slušaj, edikt o toleranciji. Hrišćanstvu je dat tada status potpuno zakonite religije. Šta se dešava? Mnogobožci unose svoju tradiciju, običaj i predanja u hrišćanstvo i od Božje crkve koja ti je opisana u delima apostolskim. U delima apostolskim je crkva takva kakva treba da bude. Mi dolazimo do ove crkve danas pune svega i svačega. Znači, te običaje, te tradicije, te razni sveci, koliko poznajete istoriju i koliko poznate civilizacije i kulture, iza svakog našeg sveca se krije staroslovenski bog, ali dobro, to je neka druga tema. Vjerujem da će i ovo ljude večeras poprilično razljutiti, ali nije bitno. Ko želi da se oslobodi lanaca i da krene za Isusom Hristom, živim Bogom, a ne za tradicijom i za običajem, imate priliku. I mnogobožci tada unose svoju tradiciju, običaj i predanje u hrišćanstvo i od Božje crkve u delima apostolskim. Imamo ove pomije danas. Meni je jako žao, ja samo to nazivam pravim imenom. Slušaj, sad dolazimo konačno do Uskrsa. Jedan od paganskih običaja koji se uvuka u crkvu jeste proslava festivala za boginju Ištar, koja se održavala u proleće. Inače, kod pagana su te ravnodnevnice, ta jesenja i prolećna ili zimska i letnja, vrlo bitno. To im je nešto neki posebni datumi. I to je asirska i babilonska vrhovna boginja Ištar ili Aštar, odatle kao Easter, kad Englezi kažu, odnosno na engleskom kad se kaže, to je znači Ištar ili Aštar. To je boginja plodnosti i seksa. I sad ćeš znati odakle zečevi jaja. I njeni simboli su jaja i zečevi. Zečevi zato što se često pare, a jaja kao simbol ponovo rođenja u proleće. Crvena jaja su poznata kao Ištarina jaja i povezuju se sa ženskim reproduktivnim organima. I ja sad ću ubaciti jednu priču, moje neko iskustvo. Mene je Gospod kad je osvedočio da se rešim, da više ne proslavljam Uskrs na način na koji ga proslavljaju pagani, žao mi je, pošto sam ja uživala u dekoraciji, svega je bilo, to je bilo, mislim, cela kuća, vrišti, evo Uskrsa. I 2 godine me je Gospod osvedočavao da to ne treba da radim, a sve tako lepo izgleda, znate, imate lepe uspomene vezano za to. I onda sam se ja molila Bogu da me osvedoči, da mi to, da mi pomogne da se rešim toga. Ja sam imala puno svega sam ja radila iz sveta i Bog mi je pomagao da se rešim jednog po jednog. I Gospod mi da ovu priču, znači nastavak priče zašto crvena jaja i kako su nastala crvena jaja, priča je odvratna.
Znači, sveštenici ove boginje Ištar su žrtvovali malu decu. Znači, za vreme festivala za boginju Ištar su ljudi orgijali, tako su oni, ne znam, proslavljali svoje bogove. Uvek ćete vidjeti u tim mnogobožačkim kulturama kod vrhovnih bogova uvek se prinosi žrtva i to ljudska, po mogućnosti da je to neki nevin život. To ćete vidjeti tamo Maja i Inka. Imate jako dobar film koji se zove Apokalipto. Možete ga pogledati. Mislim, film je jeziv, ali u stvari predstavlja surovu realnost kako su ljudi funkcionisali dok su slavili, proslavljali paganske bogove. Iza svakog paganskog boga, iza svakog boga koji nije Isus, vam se krije demon. I to uključuje žrtvovanje ljudskih života i uključuje orgijanje, seksualne odnose i kako god. Znači, bebe koje su začete u tim orgijama, koje su se rađale otprilike 9 mjeseci kasnije, negdje oko 25. decembra. Mislim, to su sve paganski datumi, to nigdje u Bibliji ne piše. Bebe koje su se rađale su onda ponovo žrtvovane na Uskrs, odnosno na taj festival za boginju Ištar. I u krvi te dece su farbana jaja i odatle vama čuvar kuća i znači crvena jaja su bacite to iz kuće, to nemojte u tome učestvovati. I gledaj sad, ti ukoliko farbaš jaja, ja ti ovo kažem u ljubavi tvoje, šta ćeš da radiš ili nećeš, to je apsolutno vidim, moderatori blokiraju, vjerojatno se ljudi puno bune, ali dobro, mislim. Gledaj, svaki put kad farbaš jaja ti učestvuješ u ovom paganskom običaju, to da ti bude jasno. Ti možeš da kažeš da ne veruješ u zakon gravitacije, ali ako pustiš jabuku, ona će da padne. Znači, bez obzira da li ti veruješ ili ne, duhovni zakoni funkcionišu i ti uopšte ništa nećeš promijeniti. Ti možeš da budeš mudar, da budeš pametan i da kažeš čekaj, okej, ja sam u ovoj državi i ova država ima određene zakone i ako ih ja budem poštovao, meni će biti dobro. Ali ako ja ne budem poštovao zakone ove države, meni neće biti dobro. Isto tako vezano za duhovni svet. Ako poštuješ duhovne zakone, tebi će biti dobro. Ako ih ne poštuješ, bit ćeš pod prokletstvom. Ljudi, pogledajte svoj život. Ja ne moram ništa da vam govorim. Pogledajte svoj život unazad i vidjet ćete jeste vi pod Božjim blagoslovom ili ste pod prokletstvom, zato što ste otvorili vrata demonima da uđu u vaš život, zato što eto, kroz neznanje ste nešto uradili. A sad nemaš izgovor da ne znaš. Vidi, boginja Ištar ima mnogo imena u različitim kulturama i u raznim religijama. To ti je Aštar, kraljica neba, spomenuto u Bibliji kod katolika. Sad će se i katolici početi ljutiti, ali oni baš imaju kult kraljice neba i otvoreno je proslavljaju. Stavljaju kraljicu neba, odnosno Mariju, stavljaju iznad Isusa. Isti demon koji je vrlo jak je pod različitim imenima u drugim kulturama. To ti je Artemida, Dijana, Venus. Sve ove vode, znači koren ove priče je Semiramis iz Babilona. Znači priča o religiji je vrlo komplikovana. Ja sam sad malo samo zakačila ovdje. Čisto eto da vam skrenem pažnju. Vi sami možete za sebe, ništa se ne vidi natpisa, dobro. Vi sami za sebe možete da ne prihvatam kamere, tako da džabe se trudite. Možete sami za sebe da istražite, da vidite da, evo ja sam vam samo dala neke naznake kako. Znači isti demon, to je Semiramis iz Babilona i slušaj, babilonska kula koju često kultisti ili iluminati koriste u simbolima, pesmama, gdje god stignu, babilonska kula im je vrhovna neka Znači, babilonska kula je mjesto gdje su se ljudi udružili da se pobune protiv Boga i izdignu iza njega i Bog im pobrka jezike. I oni iz tog mjesta odlaze i nose svoju religiju i iste bogove, samo istim bogovima daju samo drugo ime. I tako se ta priča
priča o Semiramis iz Babilona, Nimrodu i Tamuzu, krenut ćemo sad malo detaljnije oko toga, proširila cijelim svijetom. O čemu se radi? Vidi, sve ove religije imaju jedno zajedničko, a to ti je Majka Božja, odnosno Semiramis, imaš Boga Oca Nimroda, imaš Sina Božjeg Tamuza. I vidi, Sotona je uzeo Božje obećanje iz Postanka 3.16d. Bog obećava da će kroz ženino seme doći onaj koji će stati zmiji na glavu, odnosno najavljuje budućeg Mesiju. I Sotona krade, rekli smo da Sotona voli da krade, Bogoslavu, mislim pokušava da ukrade. Sotona uzima tu priču, pravi kopiju te priče i onda tu priču širi kroz ceo svet, kroz različite kulture i onda ti imaš Ištar i Tamuz, koji su Ištar i Tamuz u Egiptu postaju Isis i Horus, a na drugom kraju sveta su Tevaki i Krišna. Onda imaš Maju i Budu, a kod nas su ti Madonna i Isus. Katolici je još uvek nazivaju kraljicom neba. Inače, kraljicu neba su slavili ovi Izraelci. Bog je bio jako, jako ljut na njih. Ja bih možda mogla da vidim komentare pre nego što nastavim. Dobro. Ok, vi se dopisujte, ja ću nastaviti dalje. Divni ste, hvala vam na podršci. Opet da blagoslovim svakog ko je ovdje, zakucam i hvala, ne znam što ovo znači. Znači, kod katolika, u katoličanstvu imate Madonu i Isusa, to nisu, znači to nije Marija i nije Isus iz Evanđelja, to nisu isti. Sotona je jako prefrigan, on tako upakuje, tako vam poturi. Imate u poslanicama gdje kaže, ako vam neko donese drugačije Evanđelje nego ono što je ovdje zapisano, odbacite ga, to nije od Boga. Ljudi, morate dobro poznavati Božju reč. I nije to sad, ne znam, da ti imaš ne znam koliko da učiš na pamet. Samo otvori srce i Bog će ti to otključavati, davat će ti znanje, davat će ti mudrost, davat će ti razumevanje. Samo otvori srce za Boga, to ti je najbitnije od svega. Ne da ti sediš bubaš na pamet, nego da želiš da voliš Boga, da kažeš Bože daj mi, pomozi mi. On je taj koji sve uradi u tvom životu. I slušaj, osnovna priča kojom je Sotona kroz religiju pokušao da obmane ljude je, slušaj ovo, Semiramis, koja posle smrti svog muža Nimroda, da bi zadržala svoju moć, govori kako je čudesno začela, odnosno devičanski, rađa sina Tamuza, za kog tvrdi da je on reinkarnacija Nimroda. Ona ovim ne samo da je kraljica Babilona, već je i kraljica neba, poznata i kao Majka Božja. I mala napomena, nigde u Bibliji Marija se ne spominje kao Majka Božja, nigde. Niti se spominje da je ona devica, ljudi, ona je žena rodila, ne može biti devica kad rodiš, ne može. Znači, kad ti neko kaže devica Marija, beži od toga, to nije od Gospoda. Kult kraljice neba vam je vrlo rasprostranjen kod katolika, manje kod pravoslavaca. To je babilonska kurva iz Otkrovenja. Ja sad nemam vremena da se fokusiram na kult kraljice neba. Ona vam se spominje u Jeremiji 7. glava, 44. glava, gdje oni tamo prinose, mislim, dečje žrtve, mislim, decu na žrtvu za nju. Ona se spominje kao, slušaj, ona se spominje kao boginja mjeseca, spominje se kao moon goddess. Onda imaš simboli koji su vezani za nju, to ti ona, znaš, ona kao zlatna kruna, to ti je sad jako moderno, ono, devojke nose, ne znam, ova Beyoncé pojavljuje, sve te poznate svjetske zvezde su uvek sa tom krunom. Kada gledaš te u katoličanstvu, u umetnosti, uvek je negde mjesec, da li je ona na mjesecu, da li je mjesec iznad nje, to ima veze sa bogom Balom. Opa, imam puno novih poruka. Ja, ljudi, ništa ne čitam. Ja, znači, treba da pogledate kako su nacrtane te Madone, Gospe. Imate čak i predstavu ženskog polnog organa u kom se ona nalazi. To ti kao, mislim,
Oni su vrlo onako seksualno orijentisani, svi ti paganski običaji, onda oni, kako se zovu oni stubovi visoki, to predstava za muški polni organ, tako da malo otvorite oči, malo istražite. E sad, jedna bitna stvar koju hoću, evo završili smo sa ovom temom, ja se nadam da sam donekle bila jasna, da nisam bila zbrda zdola. Još jedna stvar vezana za Uskrs je jedna velika nepodudarnost sa Božjom rečju. Slušaj ovo, Matej 12. glava 40. stih kaže da će se Sin čovečiji biti u utrobi zemlje 3 dana i 3 noći. Iako je Isus po našim običajima u petak razapet, a u nedjelju uskrsao, jel tu nešto ljudi vama ne smrdi? Znači to je 2 noći, 1 dan. Fale nam 2 dana, 1 noć. Jel piše lepo u Božjoj reči da je Sin čovečiji da će biti u utrobi zemlje 3 dana i 3 noći. Znači ne može da bude razapet u petak, a da je Uskrs u nedjelju. Tako da eto, istražite to za sebe. A šta je zapravo Uskrs? Slušaj, to što se desilo na krstu je najvažnije od svega i uopšte nije čudo što Sotona uporno pokušava da to napadne. Da bi ti bio nanovo rođen, odnosno da bi mogao da budeš u očevoj kući, da bi imao Svetog Duha, ti ne možeš da završiš kod Boga ako nisi nanovo rođen. Ti moraš da razumeš žrtvu na krstu. I danas kad pitaš decu šta je Uskrs ili na šta vas asocira Uskrs, oni će ti reći jaja i zečevi. Niko ili malo djece će spomenuti Isusa Hrista. Ali slušaj sad. Ti i ja, da smo imali jednu kvarnu misao, mi smo Bogu sagrešili, ne nekom drugom. Prvo Bogu, pa onda nekom drugom. I ništa nečisto neće ući kod Boga. I mi smo, kaže, plata za greh je smrt. I ti i ja smo zaslužili smrt. Ne mislim samo na fizičku, mislim i na duhovnu i na večnu smrt. I Isus dobrovoljno ide da plati cenu koju smo ti i ja trebali da platimo. Razumiješ, ti i ja smo trebali tamo da visimo. On je dobrovoljno išao na krst. Dobrovoljno. On je sad, evo za Đurđiju, on je na Đurđiju mislio kad je bio na krstu. On je njen pakao odrobio, evo za Tamaru, za Aleks. Znači, on je dao život za tebe. Ne za neku masu ljudi, za tebe, to je lična priča, to je ljubav. Ljudi, ja to nisam razumela, ali on je za mene položio život. Isus je o meni mislio kad je bio tamo. Tako da, pokaj se za svoje grehe. To ne znači da ti treba da se bičuješ, da ne znam, urlaš, plačeš, nego odustani od svojih zlih puteva. Ljudi, ako nije po Božjem putu, onda je put zao. I može to neko vreme da funkcioniše, ali konačnica je smrt. Sotona kroz greh te tako navuče, ti misliš, jao vidiš što je ovo dobro. Ja sam svašta probala i svašta sam probala kao rešenje da ispunim prazninu u srcu. Ali jedino ga je Isus ispunio. Tako da Isus koji se podredio i ponizio, dao život za tebe, on je pobedio smrt. I on nije tamo neki Bog koji visi na krstu, on je živi Bog, razumiješ, on više nije na krstu, on je pobedio smrt, on je najbolji frajer, on je kralj nad kraljevima, car nad carevima, on je alfa i omega, svemogući sveti, znači Isus je Bog. Tako da ne podržavam Srpsku pravoslavnu crkvu, vidi, ne radi se o tome da li podržavam ili ne, nego ono što oni uče odvodi ljude u pakao. Meni je jako žao, ja ne govorim protiv čoveka, govorim protiv učenja. Uzmite, čitajte Bibliju za sebe. Tako da, znači, poenta svega jeste žrtva na krstu. To je najvažnije. I sad ti ljudi misle, pa kao ja verujem u Boga i to je to. Ali ja sam mislila godinama da verujem u Boga, a nešto je smrdelo u mom životu. Moj život nije bio dobar. I onda sam pitala, Bože, pa ovdje nešto fali, ovdje nešto, pa daj mi to nešto. Pa ja ne znam, nije, pa nemoguće da ja... A stalno imaš utisak da ti je Bog nešto daleko, ali ti kad se nanovo rodiš, Bog ti je blizu, ti ne moraš imati sliku Boga. Tu ti je Bog, razumeš, ti možeš s njim da komuniciraš, možeš imaš lični odnos. Znači, najbitnije od svega, da te Isus poznaje i da ti poznaješ njega. I lepo
Dobro. Znači lepo dođeš i kažeš, vidi Isuse, ja ne znam šta da radim. Evo ti moj život, pomozi mi. Ja želim da živim za tebe, ljudi, da vam kažem nešto. Ta ljubav, taj mir, taj blagoslov, sve da vam uzmu. Ne kažem da je lako, ali ako imaš Isusa, ti nikad od čoveka, od stvari, od okolnosti nećeš doživjeti takvu ljubav, nećeš doživjeti takav mir kao što možeš doživjeti od Isusa. I to svaki dan, non stop, razumiješ? Bog je tu, on je dobar otac, on ima dobre misli za nas. I uzmi, čitaj Bibliju da bi znao da on nije tamo preko iza 7 gora, 7 mora, on nije tu da bi lečio komplekse pa kao da nas lupa po nosu, on je tu da bi te spasio iz smrti. Znači, poenta svega da ti završiš u očevoj kući, ali moraš sam da se opredeliš, on te čeka raširenih ruku da te zagrli. Tako da, pa bila sam ja brza, nisam ja tako. Ja ću sad malo, jeste Nataša, samo u njemu imamo mir. Sestra draga Nataša, da te blagoslovim. Dobro, sad ću ja kao da čitam ove komentare. Tako da ja ponavljam, ja u kojem je godinu, kako ne formam ja, čekaj pa ja mislim otprilike 5, možda 4-5, tako nešto. Vidi, ako nemaš hrabrosti, ja uvek kažem, nemoj da se siliš, Bogu ništa nije ugodno ako ti to sad kao nasilu zato što ti neko rekao ili ne, nego kad ti u srcu traži od Boga da ti pomogne. Ja kažem, ja sam 2 godine to radila i bila sam osvjedočena da to ne valja. Isto tako sam ljudi, ja za noć veštica, žao mi je, ne prihvatam kamere, tako da džabe tražite. Za noć veštica sam ja ceo jedan lokal spremala, crtala, ne znam, po izlogu sa crnom bojom, neke dvorce, šišmiše, pravila ogromnog crnog pauka od vreće za smeće. Onda ga zakačemo onako gore skroz u ćošak lokala pa se razapne mreža, mislim to stvarno izgleda onako, ima utisak je veliki kad vidite takvog pauka u srednoćnog kluba. Onda sam rezbarila bundeve, mislim, prosto mi je Bog dao dar, pa ne znam, jedna velika bundeva grize malova, mala vrišti, pa ne znam, bundeva izrezbarena kao onaj mačak iz Alisu u zemlji čuda, sve to lepo izgledalo, ja volim sve to rukama i onda mi Bog pokaže, čeče, pa ti učestvuješ u tami, gdje si ti pošla? Tako da sam se ja Bogu molila, rekla, Bože, molim te, ja ne želim, daj mi snage da ja, kontam da ovo nije dobro. Mi ljudi uvijek tako nađemo neko opravdanje. Ja, pa lepo je, pa šta ima veze, ako ja sam to samo nacrtala, ljudi, nemojte učestvovati u delima tame, posvetite se, verujte mi, Bog će vas obilno blagosloviti. Želim talentovana Sivka, hvala. Ode misao, kako god. Hvala vam svima na podršci. Ja sam kao rekla da bi sad vremena, ja stvarno više ne znam šta da pričam još pola sata. Šta mislim o Srpskoj pravoslavnoj crkvi? Mislim da poznaješ Božju reč, znao bi da to nije mjesto gdje se proslavlja Isus Hrist. Nažalost, ne kažem da su svi tamo otpadnici. Pokaži Bibliju. Da, pitala me, neko me pita stalno za Bibliju. Evo ovako. Znači, ovu Bibliju moj tata meni poklonio, možda sam imala malo više od 10 godina, što znači da ova Biblija je kod mene samo 30 godina. Ona je bila, čekajte, prevod je, čekaj, samo da nađem, Lujo Bakotić. Malo mi je nezgodno, pošto sam ovdje nakarinđala kako se zove, pa ne mogu sad, nema puno praznog prostora. Znači, ovo je moj tata meni u tako nadi poklonio kad sam ja imala 10 godina. Jedna dobra stvar kod ove Biblije, sad ja ne znam koliko ćete moći vidjeti, jeste, sad ću ovako uzeti. Znači, jesu ovi, vidite, ovi debeli ovi, ja mogu da žvrljam po njoj, meni puno znači da izlačim, da podlačim, da. I ja sam to sa sobom nosila, ja sam upisala faks u Novom Sadu i uvek sam ju vucarala sa sobom.
Evo, hvala Đurđija. Uvijek sam je vucarala sa sobom, ali nisam je čitala. I nekad sam znala, pošto sam ja uvijek imala predstavu da Bog postoji, nekad sam znala kad mi je jako teško, kažem, ono kao vračarstvo da je korisno, kažem, ja Bože, molim te, i onda kao otvorim, zažmurim i nabodem prstom i kao pročitam. I Bog je bio toliko divan da mi i tad odgovarao i tad sam je ono, da kažem, nabadala ko ćurava koka, neki stih, ali Bog je toliko bio strpljiv i toliko me dugo čekao. Ja bih možda u sljedećem live-u pričala moje svjedočanstvo, ali baš me dugo čekao, tako da bi ja trebala imati sigurno mnogo više strpljenja sa ljudima kojima ja svjedočim, koji nikako da poveruju. Ovo je moj Novi Zavet, on je vrlo zgodan. Ovo je Čarnić, ne znam, čekajte. Ovo imam neke zadenute papire što mi djeca poklanjaju. Evo ga. Znači Emilije Čarnić. Sad vidi, nisam rekla za Lujo Bakotić, to je malo tvrđi prevod, ali ja volim zato što je to moja Biblija, zato što je to jedino što mi je malo ćirilica i jedno i drugo, a ja imam dosta braća i sestara koji ne znaju ćirilicu, znaju evo i ovo je ćirilica, nažalost, ja bi često slikala i okačila, ali eto prosto. I po ovoj se može žvrljati. Ja sam ovu, evo neka leptirica, ja sam ovu ljudi izmaltretirala, znači ona je izmrcvarena. Ja ne znam, mislim, ja iznova dožvrljavam šta mi Gospod govori. Mislim, ja ne mogu ljudi, ja sam oduševljena. Ja krenem da čitam, Bog mi ono nešto, pa ja to moram da upišem. Samo nemam baš puno mjesta da upišem, ali ali nema veze. I ona malkice, da kažem smrducka. Znate kad ono, malo pa ono od korišćenja, znate ono kad je stalno po rukama, pa ima neki onaj, mislim, nema vojn na buđavo, ali ona na staru knjigu, tako da, eto, ovdje neka leptirica. Sveto pismo, Novi Zavet, Biblija, je li to isto? Sveto pismo ti je i Stari Zavet i Novi Zavet, a Novi Zavet je, mislim, samo za sebe. Ja pričam o Isusu Hristu, tako da, eto, nek te Gospod blagoslovi. Šta misliš o Jevrejima? Vidi ovako, ja bih bila vrlo oprezna pri izgovaranju bilo čega ružnog vezano. Hvala vam, ja ne znam zašto služe ovi što mi lete po glavi, ova srca. Kontam da je to neki gift ili šta već, ne znam. Bila bih jako oprezna šta komentarišem vezano za Jevreje, zato što imate, Bog blagoslovi svoj izraelski narod i govori da je 5 ili 6 blagoslova i 1 je prokletstvo. Mislim da je to 7. Kaže, svako ko te bude blagoslovio, ja ću ga blagosloviti. Svako ko te bude prokleo, ja ću ga prokleti. Tako da budi jako oprezan kakav sud daješ o Jevrejima. Druga stvar, moraš da znaš da smo mi Jevreji duhovni, odnosno mi smo duhovni Izrael. Sve što se dešavalo u Starom Zavetu je fizička slika našeg duhovnog sveta. Znači, to ti je kao neki šablon koji možeš da preslikaš u svoj život. Naprimjer, izlazak iz Egipta ti je tvoj lični izlazak iz greha. Znači, Egipat uvek predstavlja greh. Kada te Bog povede iz greha, prvo te odvede u pustinju, pa onda ljudi kmeče, skiče, plaču. Jao, ne, prijatelji su otpali od mene, ja sam sam, ovo, ono. Tako da, draga Valentina, ćao. Dobro, ja sad ću malo da pročitam ove vaše. Na šta misliš, Natalija, šta odakle sam čitala? Da, David je bežao od Šaula, da. Nikad nas... Jao Petre, ćao Petre. Napadaju me mušice. Ćao. Ja ljudi ne mogu da ispratim, mislim ovdje ima pozdrav Milena. Džaba pustiš 40 dana. Vidi ovako, post nikad nije džaba ako si ti srcem učestvovao. Znači, post nije stvar...
post služi da bi se ti disciplinovao, da bi se odrekao sebe, svoje volje, svog isterivanja. Imaš Isaiju 50, mislim da je 58. glava, govori Gospod, a ovo je post koji je meni po volji, pa da pomogneš udovici, da ovo, da ono, znači da budeš dobar. Post ne mora uvek da bude da ti, ne znam, možeš da postiš tako što ćeš jesti samo voće i povrće. Možeš da postiš tako što uopšte nećeš jesti. Možeš da postiš tako što ćeš se suzdržavati, nećeš uzimati telefon, da ne psuješ, ne pušiš, ništa od toga. U svakom slučaju post je dobar, ali ne zato što je neko rekao u nekom određenom vremenu, nego kad te duh povede treba da postiš. I ja primenjujem, znači, kad je post u pitanju, evo, ja sam iskrena i mislim da bi trebala češće da pričam o nekim mojim padovima, čisto da znate da ja itekako imam ozbiljne borbe. Kad se zalećem, ja u post. Znači, ja se prvo zalećem. Ja ne idem nikad na veliko, zato što znam kad da ću ja pasti, izdaću sebe i onda će Sotona doći i reći će, ja šta, ladno nisi izdržala, pa kako ti to voliš Boga, vidi nisi mogla, ne znam, bez hrane toliko i toliko, nego ja sebe vežbam. Ja sebi kažem, prvo neću pola dana jesti, pola dana i to radim 1 dan, 2 dana, 3 dana. Znači, zavisi od stanja mog duha. Nekad mi treba više, nekad sam slaba duhovno pa mi treba onako malo više dana i onda izguram. Nekad to lagano ide, ali nemojte biti previše strogi, pozdrav. Nemojte biti previše strogi prema sebi u smislu da imate krivicu, da se kinjite, da to je od Sotone, to nije od Gospoda. Gospod želi da mi dođemo, naš greh da mu donesemo i da nas on izleči. Znači, stvar je ljubavi, stvar je toga da je on naš predivni tata. Tata, ljudi, tata. Bibliju čitaj Bibliju. Rasti svaki dan. O hulnim pomislima. Šta znači hulne pomisli? Misliš ružne pomisli ili bludne pomisli? Ja sam pravila, mislim da sam pravila više videa na tu temu. To su ozbiljni napadi. Meni se to dešava sad, na primjer, dok se molim. Unazad 1 mjesec i po dana osjećam da je to baš intenzivan pritisak i ne mogu da posložim misli. Znači, sad ja pričam o molitvi koja je u 8 uveče, evo sad, vreme da vas pozovem. 8 uveče, kogod je u mogućnosti da se molimo zajedno da ratujemo, znači lepo legnemo na stomak, na patos i molimo se Gospodu. Na prvom mjestu mu se divimo, a posle šta god hoćete mu recite. Znači, kaže Bog, kaže Gospod, gde se 2 ili 3 nađu moje ime, ja sam sa njima. Znači, uvek i isto kaže, mnogo može molitva, uporna molitva pravednika ili istrajna molitva pravednika. Tako da mi možemo zajedno da molimo u 8 uveče u duhu, da budemo jedno. Mislim, fizički ne možemo biti jedno, zato što fizički možda nismo blizu, ali u duhu da budemo jedno. 8 uveče, ko je slobodan, ponovo pozivam zajedno da ratujemo i Gospod će to obilno blagosloviti. Tako da, za misli, da se vratim, što se tiče misli, rekla sam da kad krenem da se molim u 8 uveče osjetim onako tako neki pritisak, ne mogu da usmerim, da imam redosled kako se molim, da imam ne mogu ljudi, to je toliko snažno. Ja znam da se u duhu dešavaju ozbiljni napadi i kažem vam, bit će sve gore i gore. Bolje neće biti zato što to Božja reč obećava. Nama Bog obećava ružna vremena. Jedino što možeš da se raduješ da živiš u neverovatnim vremenima gde se pred tvojim očima Božja proročanstva događaju. Eto, možeš zbog toga da se raduješ, ali jako se uhvati za Gospoda, znači zgrabi se i ne pušta, inače otići ćeš pod led, veruj mi. Jako su teška vremena. Što se tiče pomisli tih ružnih, ja kad sam došla kod Gospoda, to je bilo intenzivno i to je bilo intenzivno kad sam, na primjer, slušala propoved ili kad sam pokušavala da se molim i ljudi, to su tako odvratne misli. Ja tako nešto perverzno nikad nisam vidjela, čula ili pomislila. To je toliko bolesno da ja vama ne mogu
Ja sam bila zgrožena. Ja sam po intenzitetu te odvratnosti znala da misle nisu moje. I mene je tad jedan prijatelj naučio, ako ti ne možeš da se odbraniš u Gospodu, ono u smislu da se moliš, da i to napada. Znam da mnogi od vas imate problema sa tim. Ja sam znala da primjenjujem sljedeću taktiku. Znači ovako, samo gledam nešto ispred mene, lupam, bela boja, drvo, ok, zid, zeleno. Samo da ne mislim o tome, ali ne smijem da mislim, to su odvratne misli. Ili ponavljam samo Isuse spasi me, Isuse spasi me, Isuse pomozi mi i to nestane. Ali će ponovo dolaziti i tu ste negdje, treba da znate da je polje bitke. Znači nije polje bitke da ti izađeš da se tučeš s komšijom ili s komšinicom ili da pljuješ nekog, polje bitke je ovdje ljudi. Soto na nas napada. I ti ako ne naučiš da svoje misli podrediš Hristovoj misli, ti ćeš da padneš u greh, ti ćeš sam sebe da prokuneš. Tako da, eto, pa dobro, evo vidi, ovo se pomera. Ne znam zašto se sad pomera, ne znam je li vama to... šta? Koje su vezemo treba da se venčaju po Bogu. Pa vidite, ti kažem, seks pre braka, vidi, to Gospodu sigurno nije milo, tako da budemo realni, danas retko koja veza je bez toga, tako da ti treba da imaš tu čistoću. I ja opet pričam kao neko ko je bio u svetu, ko je sve to probao, video više puta, nije to dobro. To su vam otvorena vrata za ozbiljne, da kuvaš. Ja o svetlosti tamo i mrzim da kuvam. Znači, to je stvar koju mrzim. Ništa ne mrzim da kuvam. Mogu čistiti dvorište, raditi, utvarati drva, šta god, da kuvam. Ne kažem da ne kuvam, ali mrzim. Može, Petre, naravno. Za tebe uvek. Rekla sam kad se završi live, pa ću ono što kasnim. Dobro, ok. Evo Pile. Nije Uskrs, nego misliš. Pa ja mislim baš da je Uskrs. Radovane, imaš duha legalizma. Ti si jedan jako težak čovek. Nije ti to dobro. Ni tebi, ni ljudima oko tebe. Ja, Nikolija, hvala baš, ja mislim da nisam kad bi čula kako pevam, pa vi ovdje bi se ogluveli, ja verujem većina vas, ali nema veze. Ja, kad smo već kod toga, da vam pustim jednu divnu pesmu koju ja jako volim, samo da je nađem. Ovo je neki ruski izvođač i pesma se zove Na nebu je moj rodni kraj. Samo sekund. Jo, divna pesma. Moj, v njebe dom, tam moj otec pokoj moj, v njebe dom. Ja, stranik na zemlje moj, pуть лежит в Андреи, скорби лишь кругом мой, в небе дом. Я странник на земле мой, путь лежит в Андреи, скорби лишь кругом мой, в небе дом. Буду я страдать мой, не беда. Все ж не могу роптать мой, не беда. Ведь сам Христос страдай, в небе обещал, красить Он венцом, в небе. Pesma se zove Na nebu je moj rodni kraj. Na nebu je moj rodni kraj, jako su lep je tekst. I ako ja budem stradao,
Bog će me nagraditi, na nebu je moj dom. I sam Hristos je patio, na nebu je moj dom. Ja sam samo putnik na ovoj zemlji, to je otprilike tekst. Tako da imate, ja jako volim pesmu, nešto više od Jone. Pesma je Mišljenje o suboti, 7. dan. Live traje od 5 do 8, ja mislim 5 do 8 ili par minuta pre 8. Hoću hvala ti. Ja, Januška moja divna. Da. Jao, ljudi, slušajte pesme slavljenja. Znači, sad mi to baš ne učimo tako u našim, na primjer, pravoslavnim crkvama. Pusti pesmu slavljenja Gospodu, ti i on sami. I samo, ne znam, divi se Bogu. To ti je, da kažem, najjača molitva. Mi stalno dolazimo Bogu i govorimo daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi. A ne posvetiš se njemu kao osobi. Jel bi ti volio da tebi neko non stop dolazi, non stop kmeči, non stop nešto traži? Ok, Bog će nam dati, on nas voli. Ali daj, dođi kod njega, reci mu da ga voliš, reci mu da, ne znam, samo budi u njegove prisutnosti. Meni su najlepše molitve kada smo ja i on sami. Ja Bogu kažem ovako, pa vidi kako nam je lepo, pa šta će nam bilo ko drugi. Mislim, to ja izmišljam, Bog voli kad smo mi zajedno i kad se mi kao djeca Božja slažemo, ali u suštini meni je Bog dovoljan. Bog i moje životinje i to je to. Da, isto ja tako smizrim ovako sve, ja ne znam, to su sline na sve strane. Nisam ispratila šta lupam. Ba ne, vidi, Bog zna sve naše misli. On zna šta nam je u srcu. Dođeš i kažeš mu, mislim, on uopšte nije iznenađen. On zna i da ćeš mu reći, zna šta ćeš uraditi, zna u koji ćeš grehu, on sve zna o tebi. Ja sam do te mere iskrena sa Bogom da sam ja Bogu jednom rekla, ja hoću da ta osoba umre. Toliko sam bila besna. Znači, nemojte da mislite da sam ja neka, ja sam vrlo, mislim, narav mi je. I onda se umirim i kažem, Bože, oprosti mi, molim te, daj mi ljubavi da volim tu osobu. Ne mogu više, ja samo od sebe nemam ljubavi. Tako da tražite od Gospoda ljubav da volite. Martina Petrović. Jel to ona što je bila u Zadruzi, što snima isto? Pa šta da ti kažem, ona uči, neki Gospod blagoslovi, ona drži se tradicije i običaja. Znam da nešto pljuvala po meni, ja nisam stigla to da ispratim. Eto, želim da je Gospod blagoslovi, to je najbitnije od svega, tako da ona ako ne dođe uskoro, mislim, kod Gospoda, već ona ima opomene od Boga samo što se pravi luda. Mislim, nas samo ona to sama dobro zna, tako da opet kažem, neki Gospod blagoslovi. Dobro. Dobro, ljudi, stalno ovo pomeram. Dobro. Jesu li međurasne veze greh? Što bi bile greh, ljudi, šta je s vama? Mislim, izvini, molim te, ali što bi to bio greh? Molim te, uzmite Bibliju, nemoj da te neko laže. Da. I zadruge, da. Pa, mislim, ja ne znam, ja ne pratim zadrugu, to mene ništa ne zanima. Ne zanima me pravoslavlje, ne zanimaju me ljudski običaj, tradicije. Mene zanima što Bog kaže, tako da opet kažem, to je ono što mi manastire. Ja od svih tih ljudi koji, ovaj mali Mihajlo Musić, ja mislim, to dete meni toliko drago, on je teški lizač, da ne kažem šta. Ali ja ne znam, meni je Bog tako njega stavio na srce, ja stvarno iz srca mu želim sve najbolje. Ovo ostalo, ima jako velikih zmija, vukova, opasnih ljudi. Ljudi, vodite računa, znači držite se Boga, ne verujte čoveku ni slučajno. Previše religijskog duha u njom, pa naravno da ne može ona, mislim, ne poznaje Gospoda, ne može ni drugi duh da bude u njoj, znaš. Ja zaista želim da upozna Isusa Hrista, lično da ga upozna, a ne
O pričešću. Dobro. Ja te volim i podržavam. Ok. Hvala ti na podršci. Podržavaj ti Isusa Hrista. Otkud ti znaš, možda ja skrenem s puta. Mislim, hvala ti u svakom slučaju. Da, jeste, da, za vreme Paske. Nikos iz Grčke, ne. Vera u Isusa. Savjet kako pobediti lenjost i bezvoljnost. Vidi ovako, ako nije neki defekt u smislu hormonskog poremećaja, pa neke bolesti, pa zato si umorna, mada svaka bolest u pozadini ima, sve što se dešava u ovom svetu materijalnom ima duhovnu pozadinu. Iza svake bolesti jeste duh. Tako da prvo se moliš protiv toga, druga stvar, vidi, disciplina i istrajnost su stvari koje Bog ceni. Moraš da znaš, pa ni ne sjećam se, eto, nek te Gospod blagoslovio, drago mi je mislim, ako čitaš u Bibliju, to mi je još draže. Šta sam počela pričati? Ljudi, ja sam zaboravila. Dobro, ništa, to je to. To je to. Ajde mi je lepo da se pomolimo. Gospode, hvala ti za ovaj live, hvala ti za sve ljude koji su slušali. Hvala ti na tvoje reči, hvala ti na tvojoj ljubavi, hvala ti na Sinu Isusu Hristu. Molim te, blagoslovi sve ove ljude da te vole, Gospode, da te proslavljaju onim što rade, što govore, srce da im bude u vatri, da im srce, Gospode, daj im vatreno srce za tebe, da te ljube, da znaju ko si ti, da te poznaju, da niko ne može stati između tebe i njih. Eto, Gospode, hvala ti u imenu Isusa Hrista. Ljudi, hvala vam puno. Neka vas Gospod blagoslovi i eto, za danas dosta.